su svi ovi infrastrukturni radovi vezani za obavljensku školu, da li oni znači da je Zvezda odustala od Kovilu? Kako se to reflektuje zapravo na situaciju sa Kovilom? Nismo odustali od Kovilova, kao što nismo odustali od Makiša, niti od neke druge lokacije. A sve to dugoročna priča. Ali dok se konačno ne reši Kovilov ili Makiš ili bilo koja druga priča, ono se škola ne mora funkcioniša. Znači, ja sam rekao, mi smo odvojili 1,5 milijuna eura za infrastrukturu omladinske škole, a bit će potrebno uložiti još više. A da li će za godinu, 3, 5 ili 10, ili kad ja ne budem bio ovdje u Crvenoj Zvezdi, se procenti, a treba se ruši ovaj stadion, se pravi novi modern stadion, da se izmešta omladinska škola na neku drugu poziciju, da se uzima kamp u Kovilu, to je sad druga priča. Mi jesmo procenili da je Kovilo možda jedno od najboljih rešenja, s obzirom da se u tom momentu kada je ta priča se aktualizovala, pojavila se realna šansa da se to uspe. A to je bilo zato što je sportski centar Kovilo otišao u stečaj. Mi smo kupili određena potraživanja od poverioca koji su imali prema sportskom centru Kovilo i mi smo se učipili, da tako kažem, u ceo proces. Stečaj u postupku, da će to trajati godinu, dve dana, ceo stečaj, to ne znam, to ne zavisi samo od nas. Znači, mi jesmo zainteresovani za Kovilo, nismo odustali od Kovilova, ali ne znamo kada će se generalno rešiti kakav će konačan ishod stečajnog postupka biti oko Kovilova. Do tada omladinska škola negde mora da egzistira. Zato smo morali da uložimo i investiramo u omladinsku školu. Crvena Zvezda nije samo investirala u omladinsku školu, investirala je i u stadion, dakle, prilikom kvalifikacija za Ligu Europe, prilikom učešća, odnosno kada smo izborili grupu, pa smo htjeli da vas pitamo u ovom trenutku koje standarde UEFA ispunjava stadion Crvene Zvezde? Koje utakmice može Zvezda da igra na stadionu, a koje ne može? Može da igra Ligu šampiona, može. Mi smo prošle godine investirali mnogo toga da bi dobili licencu te druge kategorije za učešće u Ligi šampiona. Ove godine evo vidite i sami da igramo Ligu Evrope. Druga stvar je problem za stadion. Problem što je nivo komfora na stadionu izuzetno visok. I to je ono što nas pokreće da moramo da stremimo podizanju komfora, podizanju nivoa komfora na stadionu. Jer ovaj stadion je napravljen 63. godine. A sad ovo je 2017. 63. gde je samo radnom akcijom nastojena tribina na brdu. Oni su stavljeni ukupan i tribine su nastojene na četiri strane. Imamo problem kada je veliki broj navijača, problem ulaza i izlaza, čuskih deroga. Imamo problem toaleta, imamo problem hospitalitije. I najveći problem komfor i kvalitet stolice. Ove stolice su postavljene pre 20 i nešto godina. U vreme kada ste imali kod kuće televizori prvi, drugi program, tad nisu bili kablovske i satelitske televizije. Vi danas imate alternativu dolaska na stadion. To je da sedite kući u toplom domu, da sedite u fotelji i da vrtite, da gledate najveće mečeve u Evropi. Znači, jednostavno, infrastruktura na stadionu Crvene Zvezde nije pratila zahteve građana i zahteve navijača. To je tad bilo, recimo, 90. godina kada je stavljena stolica umjesto betona, velika, revolucionarni napredak. Ali 20 godina kasnije moramo nešto novo da ponudimo navijačima. Pogotovo na zapadnoj tribini koji traže komfort, koji hoće sebi. Na severnoj tribini tako navijači stoje. Ali ovde mora se promeni, znači, pre svega komfort stolica, ulazci, da se ne čekaju redovi, toaleti, da se može pružiti svakom navijaču da kupi nešto, popije, da pojede, da dođe sa devojčicom, sa ćerkom, sa sinom, porodično i da osete komfor kakav su ostavili kod kuće. Da li možete nešto više da mu kažete o rekonstrukciji zapadne tribine? Planiramo da tri centralna sektora, sektore 3, 4 i 5, kompletno rekonstruišemo sa mnogo kvalitetnim foteljama. Da bude kao VIP. Tu ćemo dobiti oko 1200 fotelja. A isto tako planiramo i donje delove, jer
s obzirom da je, da je zapadna tribina pokrivena od 20. reda pa na gore, to je neke dve trećine, ono dole ostaje nepokriveno pod otvorenim nebom i kad kiša pada ne možemo da smatramo da je to VIP pozicija. Te donje redove i bočne strane, s obzirom da UEFA smatra da su karte prve kategorije od 16 terca do 16 terca u toj vertikali, bočne strane ćemo također promeniti i smatramo da će nas to koštati između 700 i 800 hiljada eura samo promjena stolica novo kvalitetnih nego što su danas na Maraka. Ovo se podrazumeva naravno da u tom promenuaru koji je danas onako unakažen sa raznim uđuricama od tamo fan shopa do ovde veterana, do raznih nekih prostorija koje izdajemo mi sada, to sve treba porušiti i dovesti onaj prvobitni izgled Marakane kakav je izgledao pre 90. godina kad su počeli se graditi. Na tom promenuaru planiramo da uradimo skyboxove po čitavom tom vencu promenuara. Znači od severne tribine skoro tamo do južne tribine na ovom promenuaru. A ulaze na zapadnu tribinu bi spustili na minus 1, znači iskopali bi spustili na minus 1 i ulazili bi sa zapadnu tribinu negde na sredini zapadne tribine. Na taj način bi osigurali bezbednost, ubrzali ulazak i izlazak, frekvenciju znači, navijača, a oslobodilo je promenuar da se prave skyboxovi. E sada, to je sve zamišljeno da se radi fazno, mnogo ima zemljenih radova, mnogo iskopa, do finalnih radova, to će koštati po fazama 2, 4 i 6 miliona eura, znači od 2 do 6 miliona eura. Ovu prvu fazu bili smo planirali da počnemo, sve zavisi. Mi smo to planirali da počnemo posle 7. decembra, posle Kelna, međutim, eto, uspesima u Euroligi, nadamo se iskreno da ćemo igrati Ligu Evropi na proleće, tako da ćemo sve te radove morati da odložimo, će radovi trajati sigurno 6 meseci. I za period kad se bude konstruisala zapadna tribina će biti zatvorena. A to ne možemo taj luksus sebi da dozvolimo dok igramo Evropu. Sada kada sumiramo sve ovo što ste vi rekli, što je vezano za infrastrukturne radove na stadionu Crvene zvezde, paralelno sa tim postoje najave iz Fudbalskog saveza Srbije da će se graditi nacionalni stadion. Da li postoji bilo kakva vrsta opasnosti da Zvezda neke buduće evropske meče bude morala da igra na tom nacionalnom stadionu, a ne na svom? Zbog UEFA standarda. Jer je plan da taj stadion navodno ispunjava najviše standarda UEFA. Mi ćemo se truditi sa naše strane da pratimo kriterijume koje UEFA postavlja pred nas. Mi ćemo se truditi. Ja lično nikad ne bi bio za to da Crvena zvezda svoju utakmicu igra van ovog stadiona gde je stvarala svoju istoriju i na tradiciju na koju je ponosna. Međutim, Bože moj, život i realnost je nešto drugo i Arsenal koji je ponosan na svoju istoriju napustio Highbury, porušio taj stadion i napravio u blizini novi Emirat na kojem smo bili prošle nedelje. Tako da sve opcije ostavljam otvorene. Ja kažem, lično ja ne bih volao da se ovdje rekonstruiše stadion i da se napravi onako nešto što Crvena zvezda i zaslužuje. Međutim, za sve to treba novca. Pitanje je koji će putem Crvena zvezda ići. Da li će imati ozbiljne investitore, da li će imati da će biti privatizacija, da li će imati nekog strateškog partnera, da li će koji će putem ići, jer želje navijača su emocija, a racionalnost je nešto potpuno drugo. Vidjet ćemo. To su neke stvari koje zadiru u neku budućnost za koju nemamo ni kompetencije da u ovom momentu pričamo o tome. Ja opet kažem, ja bih više volio da se rekonstruiši, da se od stadiona Crvene zvezde napravi nacionalni stadion gde bi bila reprezentacija. Međutim, svedoci smo da sve zemlje u Evropi imaju svoje nacionalne stadione, pa je možda i želje da dobije Srbija svoj nacionalni stadion.